Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas ćemo, braćo moji, da igramo nešto sasvim novo, a u pitanju je, vjerovali vi ili ne, BeamNG, valjda sam dobro rekao, ako nisam, a bože moj, uglavnom, igrica je prebrutalna, sviđa će vam se 100%, to garantujem, i istog razloga je snimam. Ali zipa ovu, ako želite vi da nastavim sa ovim, znači lajkujte ovaj video, bratine, pa lajkujte ovaj video, razumiješ, i dole u komentarima napišite hashtag želimo. Još nešto, znači vidio sam da dosta vas nije subscribeovano na ovaj kanal, a prati me, znači obavezno to uradi, ljudi, da zakucamo tih 200.000, znači ništa me ne eto, razumiješ, idemo na ti 200k lagano. E sad da pozdravim posljednjih 5 ljudi koji su me zapratili na Instagramu. Znači, veliki pozdrav za Akija, veliki pozdrav za BMW-a, pozdrav za Adu, pozdrav za Necu, pozdrav za Osmana, pozdrav za Anu. I to je to, razumiješ, možda sam pozdravio 5, možda sam 6, ne veze, razumiješ. Ukoliko i ti želiš pozdrav, zaprati me. Ne znam zašto failujem, ali ne vezi, znači zapratite me na Instagramu, link je dole prvi u deskripciji. Uglavnom, znači o čem se radi, danas ću da testiram, braćo moja, prije svega da objasnim, ko ne zna za ovu igricu, znači da objasnim šta se ovdje radi itd. Znači, bukvalno testirate automobile u igrici, na primjer njihovu izdržljivost. Danas ću ja da vidim, na primjer, šta će se desiti kada ja autom uđem u drobilicu, da li će ikako auto uspjeti da preživi itd. Na primjer, možemo za sljedeći klip snimiti šta će se desiti kada udarimo sa 200 na sat, razumiješ, u zid itd. Bože moj, znači testiramo, druže, lagano idemo, znači samo jako, samo hrabro. Uglavnom, ovdje imam, znači, neku svoju vozilicu, sponu sam, čuj buraze, čuj sam, čuj sad paljenje, 3, 4, sad čuj strojeba, čuj stroje burazer, pa ovo je stroj, ma ovo je stroj međede, pa ovo je stroj, bola nema, nemaš ti, ma jel tako, ma jest. Šalim se, bratine moje, znači mislim ne šalim se, je stroj stupa, 100% je stroj, vidite ovo, vidite, to je drobilce, nemojš onaj srat majki da je drobilca, drobilca, brat moj, vjeruj ti meni, znači sinek, vjeruj ti meni, znači drobilca 100%. E, zipa sad ovu, vrijeme je da mi ovo testiramo, također ja mogu da postanem drobilca i mogu da mijenjam njenu brzinu, na primjer, ićemo prvo, znači 20%, to jeste, evo ovako ćemo, znači 20% ćemo da idemo i sve ćemo da povećajemo, znači vidit ćemo prvo šta će se desiti kad pruđemo kroz ovih 20%, aj 22, bože moj, nije, ne može biti, razumiješ, ono tačno, ali ne vezi, znači vidit ćemo šta će se desiti kad pruđemo s autom kroz drobilicu koja ide 20 milja, razumiješ, ono lagano, ali lagano, brat moj, pa ćemo onda poslije da povećajemo brzine itd. Nadam se da ste me skontali, ako niste, jebi ga burazer, nisam ni ja sebe. Tu. Da, na kraju ovog svega ću da testiram, znači, autobus ili fiću, znači, o to dvoje ću nešto ima, daj, dobro ste me čuli, ima fiću u igrici, braćo moja, ej, bratine moje, pa neće ništa, ne bilo šta igrat, razumiješ, fića, bola, fićo ima u igrici, brat moj, ba ništa ti ne skiraj. Ok, ne vezi, uzimamo sad zalete, ne znam nija koliko mi je potrebno, ali bože moj, razumiješ, ja mislim da je ovo sasvim dovoljno i vrijeme je da, ajde bolan, ajde jeboti sam family, znači braćo moja, sad ćemo da vidimo šta će desit, op, da vidimo, usporio sam vrijeme, op, i jaj, brate moj. Jao, braćo moja, zipa mi vozilice, sunce ti jebem, zipa mi vozilice, brat moj, zipa ovo maj, ali vozi, radi, mašina, bola, nije viče ništa, razumiješ, pa normalno da nije ništa, a bože moj, razumiješ, znači, a 20% je, šta će biti kad, znači, tek ono povećamo na maksimum, ja vjerujem da će se uništiti auto, ako prođe još jednom kroz ovu drobilicu, gotovo, ovo auto je se uništilo, definitivno, i onda ćemo morati, jednostavno ćemo morati da testiramo neku novu mašinu, ali vozilo kao vozilo, ma nema šta, ma ide burazor, ide možda bolje već što je išao, razumiješ, zipa ovu, ajde, razvuci ga, oho, dobar, uhu, koliko mogu, uhu, braćo moje, koči, jebeno igrat, bez jebanci vam kažem, jebeno je upravljati ovdje sa automobilima, ali bože moj, ne vezi, sad sam uzio još veći zalet, daleko do dude. Htio sam ba reći, uzeo sam daleko veći zalet, razumiješ, ne vezi, idemo sad da pojačamo mašinu, znači idemo, znači sad je 20%, ićemo mi do jedno sad, pa ićemo do jedno,
Pa ićemo do jedno 50, 49, 50, tu je to, razumiješ, aj Bože moj, o tom potom, pa jel tako, ma jest. Ma ne se rendaj što ne majke ti vrime da počneš međe da idemo. Idemo, braću moja, ja ne idemo. Stani, evo te bez, stani, ne može burazer, ba sam upravlja, nije, no, ma otima se vozilo bola na putu, otima se. Okej, okay. Ajde, valjda je tu, tu, da, daj Bože da ja uspijem, da, vidimo da li, ne, dobar, dobar, drži, drži pravac, ajmo sad, braću moja. Sad ćemo da usporimo opet vrijeme, do duši neće da usporavam vrijeme. Sad ćemo vidjeti šta će se desiti. Feste jebu. Braćo, braćo moja, ba gotovo ode auto, pičku, radi auto. A dobro to sad. Ali radi mašina, zipa, radi mašina, pa ozbiljno vam kapa, čuj ovu. A stan, šta bi se desilo, možda kad bi ugasli auto, da li ćemo ga moći palit? Pa pali, pa pali, pa ja kod njeg je motor pozadi što ne međe da ja razumiješ. Ma nema šta burazer. Vid mogu ići. Jaj moje brate, nema od ovog meda braćo moja. Ma nema od ovog meda, zipa ovo ba, zipa ovo kako izgleda ba. Moramo mi ponovo da spunimo, ali pa za novo brat moje. Sad ćeš ovdje da spunim, ja razumiješ ovdje. Pogledajte šta imamo od vozilica, znači svega i svačeg vidite i sami. E sad, također mogu ja da ubacim još neka auto ako vi želite i dole mi u komentarima pišite da li igra možda slučajno od vas neko aktivno, jer ako igra da mi malo objasni neke stvari, pošto je što je realno gledajući noob, razumiješ za ovu igricu. Ok, izgleda mi se auto ugaslo, riknulo, odšlo, viće se u pičku, ma što je to, bravo, bravo. Ova mi se vozilica sviđa, znači pogledajte vi kako ovo izgleda, razumiješ, 3 točka, ovo ono, međutim ja ću da uzmem sad karavan. Čeka, dobro si me čuo ba, dobro si me čuo, što ti nije jasno ba, uzmim karavana druže i ko gospodin čovjek krinim sa karavanom kroz drobilicu, nadam se da ću preživjeti jer ako ne preživim, a bože moj šta da se radi, da čujemo zvuk. Au, ozbiljna priča, ozbiljna priča, znači gledaj karavan čeka, ma karavan je, aj zdravo razumiješ, ovo me posjeća na BMW-a nekog, ali vjerovatno nemaju ono licencu pa ne smiju da stavi. Uzimam što veći zalet iz razloga tog što je ovo karavan, razumiješ, on je dosta sporiji od onog auta prošlog, ali ne vezi, joj već ne vidim sunce tjebem, ovamo već ne vidim, idemo sad braćo moja, znači idemo i na primjer, pazi ovo, ovo auto je dosta lakše da se vozi, razumiješ, u igrici iz razloga tog što je daleko sporiji, ajde, drži ga sad Šone, ma tvoje male, ajde, preko 100 milja, ajmo. Idemo, uspori vrijeme, uspori, idemo sad da vidimo šta će se desiti, braćo moja. Znači, usporio, jao, braćo moja. E, moje brate, ode sve u pičku mater. Iznenad me, ja sam mislio, rekao, barem ću možda još jednom da prođem, međutim, ništa, bože moj, šta da se radi, karavanček je slaba i zdravo. Znači, riješili smo, pogledajte na šta liči ovo, brat, ma nema od ovog meda, boga mi ni hljeba, dobro, šane, ne seri majke ti, idemo, braćo moja, idemo sad spunati novu mašinu, sad opet, ne znam koju ću sad, znači, možda sad fička, šta vi mislite, možda fiću da spunemo, znači, fiću ako ne preživi drobilcu, pa neće ni jedno drugo vozilo, zipa ovo bola, još mogu ove trkačke kao uzeti neke zajebancije, ovo ono offroad, nešto, kaj je baja, koji ima, baja bo, šta ti je međede bo, šta još ima, gledaj fići je burazeru, šta ti nije jasno, stan da ugasimo motor pa da ga upalim. Erotika, znači seks, što bi onaj rekao. Idemo, braćo moja, idemo s Fićom da sve prijeđemo, razumiješ, lagano, ali lagano, braćo moja. Vidi, Fić je unutra, sunce ti je, ma mi letimo, ja ne smijem ni vidjeti koliko idemo na sat. Jao, braćo moja, pa mi idemo, druže, nestaj, ma nema tu priče, ne zajebanci, gledaj Fići, brata mu. Odavde ćemo početi i moram sam da pojačam mašinu, znači idemo odmah 100%, znači idemo odmah 100%, ende, gotovo, razumiješ, ma lagano da ovo sad, joj, sad će da budi doživ, ako Fićo preživi, braćo moja, ima svi da pišite dole u komentarima, hashtag Fićo najjači, okej, idemo sad da vidimo šta će desiti, znači Fićo protiv drobilce, braćo moja, Fićo protiv drobilce, ajde, bola 70 milja bare, ajde, međede, oj,
Fićo ne staji. Znači, Fićo nema prepreke. Jes da ga je, mislim, drobilca ga malo ošišala, ali Fićo kao Fićo jednostavno nema prepreke. Kao što možete da vidite, znači, Fićo aman ide bolje već što je išao, razumiješ? Znači, on leti gotovo kraj. Nema priče, brat moj. Tako da, braćo moje, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, pišite dole u komentarima šta želite sljedeći da snimam u ovoj igrici. I da, šta bih još mogao, ne znam, stvarno ne znam. To bilo to i veliki pozdrav, šenta, vidimo se i čujemo uskoro, boj!